pozdravljam gdje je Aleksa, danas ćemo igrati u Brawl Stars i daću sam za 3000 trofeja. Yeah! To je taj osjećaj. Što je radim? Dobro je on otišao izgleda. Ne, nije. Dobro, da sam i ja dobio taj power cube. Da, ovo je moje. Black Demon je to. Ma neću se ja subscribe-ovati čak i ako imaš taj kanal. No, no. To se ne sme. Šta mislite, ko je bolji? Ti serious? Ili PewDiePie. Čak i ako ima manje subscribera, on je bolji. Znate zašto? Zato što ti serious ima lažne subscribere. Dobro, možda ima neke jako malo prave, ali nema. Moram video da budujem na YouTube i to sve. Što će biti teško? Moram i da ubacim intro. Da, ja imam intro. Ne! No, nemoj me ubiti! Rage. Hoću da otvorim samo kutiju i ništa više. Ne treba mi više ništa. Samo kutija. Okej. Vidit će da mi je Brawl Stars rekao okej. Dobro, nije što lažem. Imam Franka. E pa ja imam! To sam pokazao u prošloj epizodi Brawl Starsa i pokazao sam da imam Python. I sad dobio bua. Jej. Ja sam srećnik, bukvalno. Daj Python, nam da ne umriješ. Znate, ko je Piper in Star Power? Piper in Star Power duva brawlere kosmeće. Kosmeće. Gamero je te. Neću ni na tvoj kanal da se subscribe-ujem ako ga imaš. No, no. Ne smije se. Ne, nikako. Al' na moje smije. Znate što je loše kod Bua? To što ima ovolicani range. Ne mislim da je jako mali, nego mislim da je ovako jako mali. Veliki range, ali jako mali. Ne shvatate me, ali jako malo. Nije baš toliko debel, nisu baš toliko debele ove žice, što god da su, linije. Ma, pa znao sam da će da me ubije. Isto piše gamerojet. Nije gamerojet, nego ovi koji je sad ostao. Nula baš. Znam te bilo. Nije niću. Ovdje je koliko, nula. A ja što da odigram sa Franko. Sad imam i Penny i Frank.
su dobri izrazi. Tako da sam izabrao Franka, zato što je onako malo jači. Ali ne, koliko ja znam i oni imaju Franka. Da je sad da te ubijem. Maši, ja sam uvijek. Bravo za mene, ja sam car. Već 6 minuta, opa, bato, opa. Ne, vezu, nisi me zaznula. Nije me tvoj ulti udario. Ako stanem samo na ovu liniju, gotovo. Kraj. Ne, kako si me ubio? I glupo Piper. Koliko ja znam, ponovno ćemo dobiti siege, jel da? Zato što je 3%, mislio sam da će mnogo više. Ali dobro, nije ni ovo vaše. Skinuli smo više od pola. Ne, ne, ne. To. Da, jel će imati ulti? Molim te da će imati. Da, ko boga te molim da će imati. Ne. Loša sreća je to. Što? To što ne. Ne, ne, ništa. Do 20, come on 20. Ne. Vaša sreća je to što imaju oni 5, a mi tek 2. Ali dobro, brzo ćemo mi to skupiti. Ne brinite se. Ne brinite se, jer vi imaju što. Brzo mi to skupljamo. 7-7, vidite, 8-7. Kako smo mi brzi? Ne, level 9 siege bot. Oni će nam skinuti verovatno do 1%. A možda i ne. Ovo je bolje nego što sam mislio. Pa to je to. Ja bi mislio da bi ja zaslužio star playera, ali nema veze. Ja ipak jesam star player. Čak i ako je on bio star player, ja sam star player. Uff,
nemojte, nemojte. Da li mi nemamo više sreće? Oni će imati siege level 3. Što nije zakon. Koliko ja znam, mi ćemo imati siege level 2. Pa da, to što oni imaju trauera nema veze, jel da? Trauer je najbolji. A što ja radim, bože me sačuvaj. Meni je bolja za sviđu. Dobre. Zašto sam ja bio ovoliko glup? Ja nisam to uradio. Zato što znate da ja nisam toliko glup. Da ga možda i jesam, ali manjko. Ajde, zašto nikom ni ne pitaš? Ajde, skidaj puno, skidaj puno, skidaj, razvijaj mišiće. Zašto to niko malo? Ja mrzim moj život. Ne. Ne, oni će dobiti siege, to je sigurno. Ne brinite se za mene. Oni sigurno dobijaju siege. Da, ne brinite se za mene, ja uopšte ništa ne dobijem, pa ju. Bolje mene da uništavaju nego moj se. Dobro, nije ništa nije uništeno. To je dobro. Aj, ja sam malo. Što? Šta kad pre? Kad pre? Kad pre? Daj na ucič. U, mi vodimo, mi vodimo, mi vodimo. Pa da, oni će pobediti, ma. Super, super. Pa da, mi nećemo imati siđu. Mogu i ovo da uradim. Pa da. I to bi bilo to što se tiče ovaj epizode. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, obavezno ostavite like, subscribe. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi.